Evanđelje po Jovanu, 17. glava. Isusova prvosveštenička molitva. Isus izgovori ovo, pa podiže svoje oči k nebu i reče: Oče, došao je čas, proslavi svoga sina, da sin proslavi tebe. Kao što si mu dao vlast nad svakim čovjekom, da svemu što si mu dao da večni život. A ovo je večni život, da spoznaju tebe, jedinoga pravoga Boga i Isusa Hrista koga si poslao. Ja te proslavih na zemlji, svrših delo koje si mi dao da učinim, a sada, Oče, proslavi ti mene kod sebe slavom koju sam imao kod tebe pre nego što je svet postao. Objavio sam tvoje ime onim ljudima koje si mi dao od sveta. Tvoji su bili i dao si ih meni i održaše tvoju reč. Sad su saznali da je od tebe sve što si mi dao. Dao sam im reči koje si mi dao, te ih oni primiše i saznaše da sam ja zaista od tebe izašao i poverovaše da si me ti poslao. Za njih se molim. Ne molim se za svet, nego za one koje si mi dao, jer su tvoji i sve moje tvoje je i tvoje moje i proslavio sam se u njima. I nisam više na svetu, a oni su na svetu, ja idem k tebi. Oče sveti, sačuvaj ih u svoje ime, koje si mi dao da budu jedno, kao što smo mi. Dok sam bio s njima, čuvao sam ih u tvoje ime, koje si mi dao, i sačuvao sam ih, i nijedan od njih ne propade, sem sina propasti, da se ispuni pismo. A sada idem k tebi, te govorim ovo na svetu, da imaju moju radost ispunjenu u sebi. Dao sam im tvoju reč i svet ih omrznu, zato što nisu od sveta, kao što ni ja nisam od sveta. Ne molim da ih uzmeš sa sveta, nego da ih sačuvaš od zla. Oni nisu od sveta, kao što ni ja nisam od sveta. Posveti ih istinom. Tvoja je reč istina. Kao što si ti mene poslao u svet, poslah ja njih u svet. Za njih posvećujem samoga sebe, da i oni budu posvećeni u istini. Ali ne molim samo za ove, nego i za one koji na njihovu reč veruju u mene, da svi budu jedno, kao što si ti, Oče, u meni i ja u tebi, da i oni budu jedno u nama, kako bi svet poverovao da si me ti poslao. Dao sam im slavu, koju si ti dao meni, da budu jedno kao što smo mi jedno, ja u njima, a ti u meni, da budu savršeno ujedinjeni, da zna svet da si me ti poslao i da si ih ljubio kao što si ljubio mene. Oče, želim da one koje si mi dao budu sa mnom, tamo gde sam ja, da gledaju moju slavu koju si mi dao, zato što si me ljubio pre stvorenja sveta. Oče pravedni, svet te nije upoznao, a ja sam te upoznao, pa i ovi saznadoše da si me ti poslao. I obznanio sam im tvoje ime i obznaniću da ljubav kojom si me ljubio bude u njima i ja u njima.